Zdravo i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas nećemo ništa da kuvamo, ali ćemo da čistimo rernu. Pokazat ću vam jedan odličan način kako da očistite rernu bez i malo muke i ribanja. Ja ću u ovom videu koristiti sredstvo za odmašćivanje. Možete koristiti bilo koje, ja koristim trenutno ovo. Ukoliko volite više da čistite prirodnim sredstvima, onda ovdje možete pogledati video kako da uz pomoć sode bikarbone očistite rernu da se sija. Znači, potrebne su nam rukavice i sredstvo za odmašćivanje za početak. Kao što vidite, rerna je onako poprilično prljava. Ostavila sam je namjerno da bi se zaprljala, kako bih mogla da vam pokažem kako ovo u stvari radi, jer nema smisla čistiti čistu rernu. Naprskajte rernu, naprskajte i žicu. Dobro. Ono što će vam sada biti potrebno jesu najlon kese ili prijanjujuća folija. Ja ću ovako da ih isečem. I da stavim preko. Na ovaj način se ovo sredstvo neće tako brzo osušiti i onda će mnogo bolje da deluje. Ako ste osušili, neće da se lepi, samo doprskajte ovako da bude vlažno i stavite kesu. Umjesto najlon kesa možete koristiti i prijanjujuću foliju. Sada je potrebno da ovo ostavimo nekih 2 sata da dobro odstoji. Nakon 2 sata skinite najlon kese. Ja ću sada pokazati ovaj jedan deo, vidite kako se lepo skida prljavština. Potrebno je samo da obrišete truleksom. Ako negde ima malo više prljavo i zapečeno, onda pređete onako sunđerom par puta, pa obrišete truleksom, isperite naravno više puta, obrišete suvom krpom ili ubrusom. I na kraju je bitno da ostavite rernu da obgori, odnosno da uključite na maksimum temperaturu dok god ne nestane miris. Žito nije potrebno da ribate, već samo ovako malo da protavljate. Nadam se da će vam ovaj video biti od koristi. Ćao!